Došli smo do jednog brenda koji je mene oduševio na IKMI, jedan veliki comeback sa 3 modela. Nadam se da će taj brend ponovo zaživeti i opstati. Kod nas? Da, ne kod nas, uopšte u svetu. On se pojavio prošle godine, pokrenuta proizvodnja posle jedno 30 godina. Comeback? Da. Sad ćemo da vidimo, ajde. A radi se o BSA, Birmingham Small Arms. Ovde ćemo malo modifikovano raditi, pošto je ovo sasvim novo na našem tržištu. Reč je o, kao što smo rekli, BSA motociklima. Trenutno su 3 modela, jedan od 350 i 2 od 650 kubika, sa jednocilindričnim agregatom, Bantam 350, Gold Star 650 i Scrambler 650. Mi ovde imamo neka pitanja koja ću vam pokušati da odgovoriš, pošto su malo drugačija, jer nemate iskustvo ni sa tržištem, ni sa stvarima, još ni jedan motocikl verujem da niste prodali, jel tako? Očekujemo sutra da krene prodaja, pošto sutra kreće i prodaja, naravno. Ajde prvo nešto upoznaj sa BSA-om, šta bi trebala publika da zna vezano za BSA? BSA jednostavno je legenda. Sad možda mlađa publika ne zna, ali nekad pre 40, 50, 60 godina, ako ste imali BSA Gold Star, bili ste mnogo velika faca, neviđena faca. Tako da je to jedan motor i uopšte marka koja je jedan ne samo deo motociklističke kulture, nego deo popularne kulture, jer je BSA proizvođač koji jako dugo proizvodi motocikle, od 1910. godine. 50. godina je fabrika bila najveći proizvođač motocikla na svetu, a onda u vreme, da kažemo, odsvetanja rokerske i hippie kulture, upravo je motocikl BSA bio bukvalno jedna od ikona, posebno u Britaniji, pošto je jako vezan za tadašnju, da kažemo, rock kulturu i ostao od tog vremena kao jako čuven. Znate, u Britaniji su recimo bili jako poznati rockersi ili takozvani tone-up boysi, koji su recimo na motociklima kao što je BSA Gold Star imali običaj da recimo dođu u kafić, ubace novčić u jukebox, a onda recimo ako su u Londonu u Waze Cafeu, postoje kružni, da kažemo, putevi u Londonu, fora je bila da se sede na motor i da se obrne krug dok se ne završi pesma. I ko je to mogao da uradi, on je bio velika faca. Zašto? Zato što su oni obično jurili oko 150-160 na sat. Sad zamislite, znači to nije bila samo, da kažem, mašina, nego i veština vozača i upravo je, i svi te britanski motocikli su upravo imali tu notu, znači jedan, da kažem, vrlo blizak kontakt čoveka i mašine. I po tome su ostali čuveni, međutim, kao i mnoge druge marke u britanskoj autoindustriji, motoindustriji, 70. godina navala japanskih motocikla koji su bili tehnički napredniji i problemi u proizvodnji u tadašnjoj Britaniji su doprineli da BSA bude ugašen kao i ostale druge marke i onda bilo je više pokušaja oživljavanja proizvodnje, ali neuspešnih, dok 2016. indijska grupacija Mahindra nije otkupila prava na BSA. I onda, recimo, pre neku godinu, mislim 2022. izbačen ovaj model Gold Star, a sada već imamo i Scrambler i Bantam. Ono što možemo da kažemo šta je BSA. BSA jednostavno je pokušaj stvaranja jednog nostalgičnog osjećaja, jednog povratka u te zlatne 60-te, i upravo su tako modeli koncipirani, ne da bi se takmičili sa nekim modernim motociklima punim plastike, dodataka, elektronike, ne, ovo su motocikli koje budući vlasnik kupuje baš da bi osetio taj, da kažem, osjećaj koji je postao nekada. Znači, ovo je bukvalno motocikl koji, da kažem, budi nostalgiju i taj osjećaj kao nekad. Što nas rešava naše pitanje, da li je ovo tehnologija ili duša? Čista duša, da. Čista duša, tako je. Nego, reci mi, nadam se da u salonu imate jukebox, ja dolazim sa kovanicom i da probam da obiđem krug dvojke dok isteče numera. Da nemamo, nabavit ćemo ga obavezno samo za tu emisiju. Nemamo jukebox, ali imamo MP3 player, je li to, a? Može i to, pa ipak ne možemo baš da se vratimo. U korak s vremenom, jel? Da, može i to, da. Ali samo moram da kažem, što se tiče tehnologije,
Nije baš isključivo duša. Znači, ovo je agregat koji je napravljen na bazi agregata BMW GS 650. Rotaxov agregat koji je bio u BMW-u i on je samo prilagođen ovom motociklu. Znači, smanjena mu je snaga, dat mu malo manje obratni moment da bi dobio taj utisak britanskog tog trampera, takozvanog pućkala iz 60-ih, tako da je to je rađeno znači, u saradnji sa kompanijom AEV List iz Graca i znači u suštini... Znači proverena tehnologija to? Proverena tehnologija i utisci iz Engleske što se tiče agregata su dosta pozitivni, mada moram kažem da su Englezi strašno besni što su im Indijci napravili BSA Gold Star, to jako teško podnose, ali to je veliki udar na njihovo Hteli su da to ostane u istoriji. Da li imamo neku zabludu vezano za njih? Pa kod nas ljudi misle da su Kinezi, mislim, ali ja onda njima objašnjam. Jer ne znaju, ipak je prastara marka, tako je. Ali konkretno, više sam pratio engleske kanale, oni su kako to je, Indijci mogu da naprave BSA Gold Star. Oni su jako su besni, to izgleda njihova sujeta teško podnosi, ali kogod je provozao zbiljnije, može da se nađe snimci na YouTube-u, ima pozitivne reakcije na ovaj motocikl. S tim što moramo da kažemo, to je motocikl koji pruža osjećaj zaista kao da je napravljen 60 i neke, on ima ABS, on ima, međutim, konstrukcija je takva da tu vozač ne može da očekuje neku jurnjavu, neko divljanje, nego on je napravljen za jedno uživanje. Bantam je, to je sami znate, agregat koji se već koristi u javi i to je jedan vrlo živ onako agregat, 29 konjskih snaga i su zagradio odličan pritom. 350 kubika, da. 350 kubika i cena je povoljna, tako da... Koje su cene? Znamo cene? Bantam je 4090 evra, ovaj Gold Star hromirani 7300, ostali su 7, a Scrambler je 6990. Tako da su cene pristojne i mislim da su dostupne i na srpskom tržištu. A reci mi, koji bi vozio motocikla da nije BSA ti lično? Sve što sam čuo, ali kad sam čuo Norton Commando, znači to je nešto... 750? Ma nešto. Ili iz Thomasovog sklapanja ili iz... Britanskog. Ne znam, ono kao helikopter zvuči, znači na skupova sam vidio, prosto nemam reći. Pravi čovjek za prodaju BSA motora. I ja bih vozio 750 Commando, moram priznati. Stvarno. A šta se šuška novo od BSA i šta ćemo vidjeti u narednih godinu, 2-3 dana, ili imaš neku informaciju? Ja znam za onaj adventure koji sam video na EICMI u Milanu. Pa Thunderbolt treba da stigne na naše tržište. Thunderbolt 350, on je kao motor za onako off-road. Onako isto jako zanimljiv po izgledu i mislim da će biti privlačan našim kupcima takođe. Ništa, hvala ti i želim vam uspešnu prodaju ovih, barem za sada, na oko divnih motocikala, a valjda ćemo probati pa kako će se pokazati na putu, to ćemo nekom drugom prilikom. Mislim da će na putu biti divan, tako da... Misliš da će udobnost i povoznost opravdati izgled? Šta god bilo, ovo je BSA i to više nebitno je, ništa nije bitno da je ovo BSA. Dobro. Ništa. Mladene, hvala ti mnogo, stvarno još jednom uspešno vam sve bilo i drago mi što se ovo stvarno vratilo na globalno tržište. Stvarno jeste, jednostavno, posebno za nas starije malo koji pamtimo to vreme rock'n'rolla, ali tako, ovo je zaista nešto što budi emocije, budi nostalgiju, budi sećanja i eto, ja pozivam svakog ljubitelja motociklizma i ovako svako da posjeti naš štand, zaista otići će punog srca, kako da kažem. Tako je. Što bi rekli, čist Chuck Berry. Jeste, zaista. Hvala ti, vidimo se. Ja znam da ti je izbor na 2 komada trenutno, da si Bantam stavio po strani. Da li Gold Star ili Scrambler? Pošto si me tamo probudio sa onim Triumph Scramblerom, šta si ovdje? Scrambler, a? Isto, Scrambler. Ja, čist Gold Star, bez razmišljanja i to ovaj hrom. Ne bi trepnuo. Ajde, da sjaje ovako si normalno. Ma ne bi trepnuo. Ma važi. A šta bi ti žuti Scrambler? Žuti Scrambler. Može i beli. A to se ne sija, jel? Može i beli. Znaš ti da ja ne volim to što... Da, znam, pa što ne uzmeš crni onda. Da, ovo je opak u stvari. Ovo ne bi trebalo. Crni Gold Star. Ma kakav crni Gold Star, kume? Ja volim Scrambler, šta ti, koje god je marke, mislim, meni je to uvek žuti, može i beli, ajde, ne bih se Stvarno su pogodili, evo. Ne bi se bunio pretrano.
Misliš da je dovoljno velik za mene? Čekaj da idemo sad. Op. No dobro, nije tako strašno. Malo. Kad je bilo kad sam si ja naginjao napred, a? Ali imao sa? Nema. Treba probati, da.